Šefe, dobar dan. Dobar dan. Vi još uvijek tu? Još uvijek. A ja sam mislio da smo se pozdravili. Izgleda da vremenski uslovi nam malo otežavaju posao ovdje na mostu. Pa imat ćete danas i sutra kišu. Da, da, evo već počinje velika kiša kad su ovakvi uslovi, radovi ove vrste, znači farbanje ograde, radovi na pešačkim stazama su otežani. Mislim, ajmo ne mogu da se radi. Evo počinje kiša, ajmo mi da kažemo šta je ostalo, u kojoj ste fazi. A evo, mi smo, što se tiče pešačkih staza i one mase koje treba, vodonepropusne koje treba da ide na pešačke staze, mi smo to završili. Međutim, posle toga ima još dva sloja dodatna koje se stavljaju preko toga. Za takve stvari, za takve radove potrebno je suvo vreme. Znači, ova masa ne ide na vlažan beton. Ostalo, evo, kao što vidite, farbanje ograde, mi smo u toj nekoj fazi sad, završavamo ovaj srednji sloj, da kažem, farbe koji ide i na kraju ide plava završna farba preko svega ovoga. To je što se tiče tih radova, na gornjoj konstrukciji, na donjoj konstrukciji mi smo pola mosta ofarbali, znači ostaje druga polovina ova sa naše strane, to jest prema malom mostu. To smo planirali sutra da krenemo da radimo i da završimo te radove na donjoj konstrukciji, to je stvarno. Tako da bi... Vama dole kiša ne smeta ili? Dole nam kiša ne smeta i mi ćemo probati sutra da radimo farbanje betona na donjoj strani. Sutra kiša, naredni dana neće biti. Ako vas posluži vreme, još koliko? Ako nas posluži vreme, znači ovo sve bi u 5-6 dana moglo da se završi gore. Da stavimo tačku. Da.